Znači, ideja je, to je ono kad vam se rodi, idem pozvat njih na večeru. Idemo na skijanje. Idem naučit klizat. Idem se upisat na faks. Idem se upisat na tečaj indijskog jezika. Idem sagradit policu, napravit policu za svoje knjige. Idem preselit policu punu knjiga s ovog zida na onaj zid. Idem napraviti uređaj koji navodi slijepe osobe da se slobodno kreću po nepoznatom prostoru. Znači, ideja je, šta je za ideju karakteristično? Za ideju je bitno to da imam ili neki problem, ili imam neku mogućnost koju želim iskoristiti. Oni su u osnovi svake ideje. Ja nisam uspio pronaći koji bi bio treći razlog za ideju, odnosno treći inspirator ideje. Ili nalećem na neki problem, ne mogu nešto, pa bih htio, ili vidim da bih mogao što do sada nisam mogao. I ako jasno definiramo koji to problem rješavamo ili koju mogućnost hoćemo iskoristiti, onda smo na pragu da dobro opišemo tu svoju ideju i da imamo dobru podlogu za projekt. Znači, aha, i tu ideju je zgodno napisati sam sebi na komadić papira u file, ako ja sam sa sobom razgovaram o nekom projektu.